Dakle, u Sofiji, glavnom gradu Bugarske, završen samit Evropska unija Zapadni Balkan, naša centralna tema. Mi očekujemo svakog trenutka da nam se javi naša reporterka Emina Kovačević, uživo naravno iz Sofije, koja prati cijelu ovu priču. Međutim, o značaju i eventualnim posljedicama, rezultatima ovog samita, mi u studiju razgovaramo sa profesoricom na Fakultetu političkih nauka Univerziteta u Sarajevu. Sa nama gospođa Nedžma Džananović-Miraščija, kojoj želim dobar dan i dobrodošlicu. Dobar dan, hvala lijepo na pozivu. Hvala lijepa što govorite za dan uživo. Dakle, čekamo Eminu, kao što rekoh. Međutim, sluteći po onoj komunikaciji do malo časa sa Eminom i sa našom cijelom ekipom, ništa značajno se nije promijenilo u odnosu na one informacije o samitu koje smo i vi i ja čitali evo do ovog našeg druženja. Čini se, gospođo Miraščija, da je jedna zajednička poruka učesnika samita dosta blaga, dosta razvodnjena, bez nekih konkretnih stvari o pomaku ka proširenju. Čini li vam se da značaj ovog samita i nije baš tako veliki? Vidite, Bugarskoj se treba u svakom slučaju zahvaliti što su u jednom delikatnom trenutku za Evropsku uniju prepoznali, rekla bih, jedan malo širi kontekst koji ima veze i sa njihovim identitetom koji je balkanski, evropski i sa našim, i dali prostora ili otvorili prostor za ponovnu priču o proširenju, budući da su svi već negdje poprilično s time smoreni i da je vrlo teško, recimo, u diplomatskim krugovima ishoditi to priznanje da se u ovih 15 godina između Soluna i Sofije zapravo Evropskoj uniji, odnosno Evropska unija, uspjela proširiti samo na još jednu zemlju od ovih zapadno-balkanskih, a to je bila Hrvatska. Tako da je značaj, rekla bih, činjenice da se taj skup održava, ne treba ga ni na koji način umanjivati, ali stvarni efekti, poruke, pa i atmosfera u kojoj se samit u Sofiji održava, nažalost su, i to kažem prvenstveno zbog truda domaćina, sasvim drugačiji i u sasvim drugačijim bojama u odnosu na ono što se 2003. godine događalo u Solunu, kada su ne samo zemlje Zapadnog Balkana, nego i Evropska unija bile znatno optimističnije i, rekla bih, sigurnije i u sebe i u ishod procesa proširenja. Mi već sada ulazimo u jedan više decenijski period procesa priključenja i to je ono gdje se polako gubi, rekla bih, i snaga i volja, i uz onaj zamor od proširenja kojim se Evropska unija štiti, postoji i izvjesni zamor od reformi, reformisanja i proširenja i na ovoj našoj strani. Je li postoji zamor zbog reformista u našoj zemlji? Jesu li oni koji su trebali nositi reformu razočarali? Jesmo li, to je ono što hoću da vas pitam, mi sami za to krivi? U procesu proširenja postoji vrlo jasna odgovornost na obje strane. Ono što do čega su, rekla bih, uvjeti Evropske unije doveli, jeste činjenica da se mi moramo suočiti sa političkim i intelektualnim kapacitetima političkih elita svih zemalja. Ne odnosi se to samo na Bosnu i Hercegovinu, odnosi se to i na širi krug zemalja na prostoru Zapadnog Balkana. Jer je proces eurounijskih integracija od samog svog početka, od prije 61. godine, proces koji nose političke elite, prosvijećene političke elite koje su u stanju da gledaju dalje od zatvorenih nacionalnih interesa. To je ono što je tokom ovih 61. godine Evropu napravilo velikom, moćnom, stabilnom i privlačnom za život, nemojte zaboraviti, a suprotni procesi su ono što su ove prostore, kako u 90-im, tako nažalost i sada, povezali sa svim onim u čemu zapravo niko ne želi da živi, koliko god mi voljeli ove prostore, bili za njih vezani. Ovo nije onaj način života koji, rekla bih, koji mi želimo za sebe, koji mi želimo za svoju djecu. Evropski standardi, da, apsolutno. I sasvim je jasno kuda migracijski tokovi teku i sa ovih prostora. Ne samo iz Bosne i Hercegovine, problem je znatno širi. Zanimljivo mi je što ste malo čas spomenuli Bugarsku u trenutku kad je Bugarska postala predsjedateljica Evropske unije. Mi smo imali velike nade, polagali smo velike nade upravo iz razloga koje ste i sami spomenuli, da tu negdje ima i sentimenta i nekakve sličnosti. I upravo u najavi samita je i navedeno da je evropska perspektiva Zapadnog Balkana jedan od 4 prioriteta upravo bugarskog predsjedanja. Mi im na tome možemo biti zahvalni. Postoji jedan vrlo, rekla bih, povoljan slijed daljih predsjedavanja, i Austrija i Rumunija pa i Hrvatska, koja se već evo i u Sofiji obavezala da će na neki način nastaviti ovu agendu proširenja. Čitav niz zemalja koje će vršiti šestomjesečna predsjedavanja, koje razumiju stvarnu potrebu za proširenjem i sa jedne i sa druge strane. Tako da mi ćemo u tom smislu imati odgovarajuću pažnju. To će se pitanje s vremena na vrijeme nalaziti na agendi Evropske unije, ali obzirom na sve ostale međunarodne događaje ne treba imati iluziju da će se Evropska unija baviti isključivo Zapadnim Balkanom. To je jedno, a drugo je ukoliko se mi sami ne pobrinemo da budemo na agendi Evropske unije kao pozitivan primjer, svi će to radije ostavljati po strani, bez obzira koliko se zemlje koje budu obnašale predsjedavanje trudile da mi i dalje budemo u fokusu. Hajde da vas prekinem na trenutak, jer javljaju mi kolege da je naša Emina Kovačević u Sofiji upravo spremna. Dakle, još jedan put, summit Evropska unija Zapadni Balkan u Sofiji je završen. Mi tamo idemo uživo. Evo, tu smo. Emina Kovačević uključuje se. Emina, pozdravljam te iz studija Dana uživo. Vjerujem da ćemo je u ovim trenucima i vidjeti. Evo je Emina, dakle, evo, na sred nekog razgovora sa gošćom gdje smo već i jedna i druga konstatirali određene stvari, ali u svakom slučaju je dobro da čujemo i tebe ovako finalno, da nam preneseš, s obzirom da si sve pratila, šta su zapravo zaključci, šta su zajedničke poruke učesnika ovog samita. Ono što svakako jeste nedvosmislena poruka koju smo čuli danas od evropskih lidera jeste da Zapadni Balkan ima evropsku perspektivu. Negdje to je definisano i kao cilj ovog samita, dakle da se unese nova energija u odnose Evropske unije i Zapadnog Balkana. Ali istovremeno sa potvrđivanjem evropske perspektive zemalja Zapadnog Balkana, evropski zvaničnici ne kriju da priključenje novih članica Evropske unije je nešto što je na dugom štapu i niko od njih, kako kažu, ne želi da daje lažno obećanje da je moguće neko ubrzano priključenje. Trebalo bi primetiti da zemlje članice Evropske unije koje se graniče sa zemljama Zapadnog Balkana su uvek više otvorene ka tome i negde se čini da više zagovaraju ubrzano priključenje svojih suseda, ali one ključne zemlje Evropske unije koje odlučuju, pre svega tu mislim na Francusku i Nemačku, govore o tome da nekog ubrzanog priključenja neće biti. Emmanuel Macron, predsjednik Francuske, je vrlo jasan kada kaže da on zapravo smatra da su neki od problema Evropske unije s kojima se ona danas suočava uzrokovani upravo preterano brzim priključenjem pojedinih članica Unije i da novog priključenja teško da može biti bez reforme u samoj Evropskoj uniji. S druge strane, evropski zvaničnici žele da ohrabre lidere Zapadnog Balkana da nastave reformski proces, ali i da bolje međusobno sarađuju kako bi razvijeli svoje ekonomije u tom postupku priprema za članstvo u Evropskoj uniji. Dakle, to je njihova nedvosmislena poruka, to su stavili u tekst deklaracije koja je ovde usvojena. Ono što svakako jeste zanimljivo da i taj tekst deklaracije je rezultat kompromisa, s obzirom na činjenicu da je Španija imala zamerke da se u samom tekstu deklaracije pominju države Zapadnog Balkana i među njima Kosovo kao država. To je izbačeno tako da se u samom tekstu govori o partnerima Zapadnog Balkana, a ne o zemljama i nijedna od njih se pojedinačno ne pominje. Mnogi bi rekli da nema nekih konkretnih rokova iz Sofije, ali to nije nekako ni bilo u fokusu. U fokusu je bilo, dakle, unapređenje saradnje i povezivanje, a o samom proširenju Evropske unije, kako su rekli zvaničnici, govorit će se na samitu u junu. Da, Emina, to je ono što su poručili evropski zvaničnici, međutim samitu prisustovali balkanski lideri. Možeš li nam izdvojiti neke od poruka koje su oni poslali? Balkanski lideri su ohrabreni potvrđivanjem evropske perspektive. Oni zapravo također veruju da Zapadni Balkan nema alternativu i da je put ka Evropskoj uniji put kojim bi trebalo da nastave. Od mnogih od njih mogli smo upravo da čujemo to, da dok čekaju pred vratima Evropske unije da bi bilo dobro da bolje međusobno sarađuju. Međutim, odnosi balkanskih zemalja su opterećeni brojnim međusobnim konfliktima, sukobima, kako onih iz prošlosti, tako onih koji su aktuelni, i oni su negde možda i bacili senku na sve ovo što se danas dešavalo u Sofiji, jer su se novinari, kada je u pitanju Srbija i kada su u pitanju predstavnici Prištine, najviše interesovali za to da li su se videli, da li su razgovarali Aleksandar Vučić i Hašim Tači. Oni jesu učestvovali zajedno na samitu, razmenili su i nekoliko rečenica uz posredstvo nemačke kancelarke i šefice evropske diplomatije, dakle, ali prosto i svi svetski mediji se interesuju isključivo za to kada će biti nastavljen dijalog i kada će biti postignut pravno obavezujući dogovor između Beograda i Prištine. To jeste ključni uslov da bi Srbija i da bi Kosovo napredovali ka Evropskoj uniji, to nedvosmisleno poručuju evropski zvaničnici. S druge strane, kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, od zvaničnika te države mogli smo da čujemo da samu Bosnu i Hercegovinu do kraja ovog meseca očekuju dodatna pitanja Evropske komisije. Šef diplomatije Igor Crnadak nije znao tačno na koje će se oblasti ta pitanja odnositi, ali tvrdi da su ona uglavnom tehnička i da neće doprineti produbljivanju političke krize u Bosni i Hercegovini. Dakle, to su neke teme koje opterećuju ove zemlje. Odavde iz Sofije moglo bi se reći da sa najkonkretnijim rezultatom odlaze grčki i makedonski premijeri. Oni su uspeli da postignu napredak kada je u pitanju spor oko imena Makedonije. Kažu da postoji rešenje oko koga su obojica saglasna, ali da se s tim u vezi moraju dodatno konsultovati u svojim zemljama. Zoran Zaev veruje da bi do samita u junu bio moguć dogovor u vezi sa tim spornim pitanjem. Emina, hvala lijepo na ovom izvještaju. Dakle, naša Emina Kovačević uživo iz Sofije. Nakon samita ja se vraćam gošći u studiju, profesorica Nedžma Džananović-Miraščija. Dakle, ono što smo i na početku konstatirali, bez nekih konkretnih datuma, bez konkretnih pomaka, pogotovo evo, za Bosnu i Hercegovinu. Zanimljivo, gospođo Miraščija, kao da živimo neka dva paralelna svijeta, mi i pa čak i evo, zvaničnici evropski i s druge strane bosansko-hercegovački politički lideri. Oni su puni optimizma. Njima ova evropska perspektiva Zapadnog Balkana interpretiraju je na način kao da ćemo mi sutra otprilike ući u Evropsku uniju. Jesu li pretirano optimistični? Čuli smo takvu poruku još juče i od predsjedavajućeg Bakira Izetbegovića, koji je onako vrlo samouvjeren i nije jedini. Takvi su bili gospodin Čović i gospodin Ivanić u raznim istupima. Nije loše kad su političari optimistični, ali loše je kad ih mi ne držimo za riječ i kada ne tražimo od njih konkretne pomake. Jer smo, kao što ste i sami rekli, mi tih obećanja imali već dosta i prema onim obećanjima koje smo imali, meni je jako žao što se ona nisu ispunila, naravno mi smo već praktično trebali imati kandidatski status do izbora. To se sasvim izvjesno neće desiti i to nije nikakvo iznenađenje za sve one koji poznaju s jedne strane prirodu procesa sa strane Evropske unije, ali i činjenicu da su i u prikupljanju odgovora da je zaživio jedan vrlo složen mehanizam koordinacije kojem je trebalo vremena i da profunkcionira i da se otkoče neke blokade i da se stvori jedna sinergija u kojoj je moguće raditi. Vidjet ćemo kakvog će karaktera biti ova dodatna pitanja. Ona su očekivana. To hoću da vas pitam. Kako bi se može izgledati, izvinite što vas prekidam, ta dinamika? Dakle, ono što je potvrđeno još juče smo to saznali, mi na N1, da nam stiže još dodatnih 500 pitanja. Gospodin Crnadak kaže nije siguran o čemu se radi. Kako sad taj teče proces i da li je uopće realno očekivati, vi kažete neće do izbora, da li je uopće realno očekivati ono što su najavljivali naši lideri da bi se mogao status kandidata steći do kraja tekuće godine, 2018. Je li to uopće moguće? Mislim da to nije, odnosno to bi moglo biti moguće kada bi Vijeće ministara odlučilo da suspendira svoje godišnje odmore, kada bi političari odlučili da suspendiraju kampanju i da se cijelo ovo ljeto radi na odgovorima i da se cijelo ovo ljeto radi na stvaranju neke sasvim drugačije atmosfere pred ove izbore. Kako je to malo do nikako vjerovatno, da se razumijemo, onda je takva vrsta obećanja sasvim nerealna. Međutim, ono što možemo očekivati ili ono što možemo tražiti od naših političara u predizbornoj kampanji jeste da se kakvi god bili izborni rezultati, da se oni implementiraju jako brzo i da se vlast nakon izbora formira jako brzo. Ali kako? Evo, nema ni dogovora o izbornom zakonu. Dozvolite, i to na platformi koja bi podrazumijevala koja bi podrazumijevala prije svega ispunjavanje uvjeta koje pred nas stavlja Evropska unija. Znači, ne dejtoniziranje, ne povratak na popravljanje stanja iz 93. 95. ili na koju se već od godina koja politička opcija žali, već na činjenicu da eurounijski proces mora biti stavljen van ovog domaćeg političkog konteksta koji još uvijek diktira Dejton. Onog trenutka kad vidimo tu vrstu dogovora, onog trenutka kad vidimo tu vrstu obećanja da će taj proces zaista biti van domaće politike, da će se za taj proces odvojiti posebno vrijeme, posebni resursi i da taj proces neće biti politiziran, odnosno vođen od strane ovih stranačkih aparatčika, već stručnih, kompetentnih ljudi kakvi u našoj državnoj službi postoje, mi tog trenutka možemo početi vjerovati da se na tom procesu nešto ozbiljno radi. Do tada to su obećanja koja, nažalost, ne znače jako puno. Dopustit ću sebi da izvedem jedan zaključak na osnovu ovoga što ste mi rekli. Slabe su šanse da Bosna i Hercegovina dobije status kandidata do 2018. Iako su to najavljivali onako radosni i sretni naši lideri pri predaji upitnika početkom godine. Hajde, molim vas, toliko još vremena da prokomentiramo jednu vrlo važnu stvar koja je u fokusu javnosti. To je skup koji nas očekuje u Sarajevu u nedjelju 20. Praktično samo što nije. Predsjednik Turske, Recep Tayyip Erdoğan, dolazi u Sarajevo, najavlja se 8-satni skup. Kako vi komentarišete ovaj skup? Naravno, ponovo podijeljena javnost i po ovom pitanju. Bilo je jako zanimljivo od trenutka najave, različitih najava je zapravo bilo, pa do nekih konačnih klarifikacija. Bilo je jako zanimljivo pratiti te podijeljene reakcije, upravo zbog činjenice da je taj skup postao očito značajan događaj puno prije nego se desio. Sama njegova najava izazvala čitav spektar, rekla bih, vrlo značajnih političkih pitanja i za domaću političku scenu, ali i za našu vanjsku političku orijentaciju. I ja moram priznati da sam sa velikom pažnjom i sa velikom radoznalošću pratila te reakcije i negdje se pokazalo, kao što to kod bitnih stvari vrlo često bude, isto kao da gledate onu predstavu sa Lelom Margetićem i Perom Kvrgićem, stilske vježbe. Jedan te isti događaj iz ugla različitih ljudi koji poprima sasvim drugačije dimenzije. Tako da je zapravo, meni je drago da smo mi imali priliku, makar i tim nekim vanjskim pritiskom, da otvorimo neka značajna pitanja o dominantnim ili manje dominantnim političkim matricama i o ljudima koji su, bilo je tu jako teških riječi, o frustracijama, o kompleksima, o svemu tome čemu zapravo ne bi trebalo biti mjesta ni ovim niti bilo kojim drugim povodom. Sasvim je legitimno propitivati motive bilo koje druge, treće ili pete strane. Ono što bih ja novo eventualno mogla reći, možda čak nije ni novo, ali možda samo zanemareno, jeste jedan drugi ugao gledanja na ovaj skup, a to je činjenica da su i oni koji su skup opravdavali i oni koji su skup kritizirali vrlo često govorili o njemu u kontekstu onoga što smo mi već vidjeli, odnosno činjenicu tih nekih kontinuiranih, evo ja ću reći, konsultacija, mada se nekad može govoriti i puno težim riječima o tome koje političari hrvatski i srpski iz Bosne i Hercegovine imaju sa Zagrebom i Beogradom. Sa Turskom je malo drugačija situacija. Turska jeste regionalna i međunarodna sila i ono što, bez da nekoga iz regiona vrijeđam, ali ono što regionalni lideri govore u i oko Bosne i Hercegovine ima odjek samo u ovom regionu. Ono što turski predsjednik može da poruči iz Sarajeva ima jednu sasvim drugačiju međunarodnu dimenziju, koja ne mora nužno govoriti nešto loše o Bosni i Hercegovini. Mislim da je jako važno da taj govor saslušamo i također razmotrimo sa više ovih strana. Međutim, dozvolite da kažem još jednu stvar. Upravo zbog te međunarodne dimenzije, upravo zbog činjenice da je predsjednik Erdoğan upravo imao jednu vrlo značajnu evropsku turneju i da će činjenicom da je predsjednik Turske, koja je vrlo značajna zemlja, bez obzira da li se neko sa njim diplomatski slagao ili ne slagao, uvijek imati čitav niz otvorenih vrata i na zapadu i na istoku, meni nameće jedno drugo pitanje, odnosno nameće mi jednu drugu sliku u glavi. Organiziranje predizbornog teferča sa jednim svjetskim liderom je isto kao da pozovete Elona Muska kući i tražite od njega da vam zavrće šarafe. Dakle, tu se negdje taj kontekst, pa i njegov, ako hoćete, međunarodni značaj gubi u ovom nekom domaćem političkom kontekstu i to je ono što bih, recimo, ja rekla sa svoje strane. Meni taj dio nije jasan. Evo, dobar je zaključak ovog našeg razgovora. Hvala vam lijepo što ste danas bili gošće Dana uživo, dakle profesorica Fakulteta političkih nauka Univerziteta u Sarajevu, Nedžma Džananović-Miraščija, bila sa nama u proteklim minutama. U nastavku nove teme i novi gosti.